Ne bih htio da prejudiciram stvari, ali znajući da Tigar jako dobro analizira i tržište i svoje poslovanje i da ništa ne prepušta slučaju, šta u slučaju da država ipak na vreme ne isporuči novac? Da li postoji rezervno rješenje? Mi smo ušli u taj, da kažem, proces restrukturiranja naših ukupnih finansijskih obaveza i to bi onda u tom trenutku značilo da ukoliko se odluke koje su već donete ne realizuju, znači da bi morali da napravimo promenu u planu i da idemo i dalje više na kratkoročne izvore finansiranja i skuplje izvore finansiranja, jer jedino što ne smemo da dozvolimo, znači to je da ne servisiramo tržište i da počnemo da gubimo tržište, jer mora se razumjeti, kad imate tržište, imate sve, sve ostalo je tehnika, znači sve ostalo je sposobnost da se organizujete proizvodnju, ona je definisana od početka do kraja kako ide razvoj, on je definisan na kraju i finansiranje bi u principu trebalo da bude definisano. Ja više puta sam u poziciji kao član raznih institucija od NALED-a pa dalje da govorim o tome i ja uvek kažem da treba izaći samo iz te neke uske šeme. Banke daju kredite i to je to, znači postoje mnogo mehanizama, znači kako može da se sve to pokrene i mora da se koristi, to traži više rada, više angažovanja, teže, napornije, rizičnije, ali mislim da je prošlo vreme lakih rešenja za sve, pa na kraju krajeva i za banke, zato što sve je manje i manje dobrih klijenata, banka živi samo od klijenata, jeste država jako dobro klijenat u našem slučaju, to stoji kroz državne obveznice, ali opet bez dobrog realnog sektora nema ni stabilnog finansijskog sektora na dug rok, nema stabilnog kursa bez proizvodnje. Mislim, na kraju vidite sami, mnogo se priča o krizi, ali ko je najlakše prošao krizu? Ko je najlakše prošao krizu? Mislim, da ne moramo ništa da pretpostavljamo, znači najlakše su prošli krizu oni koji su imali najjaču industriju u Evropi, znači to su Nemačka i Poljska. Znači, ipak industrija, taj realni sektor, koliko god izgledao trom, naporan, neatraktivan i tako dalje, je žilav i potreban je. Znači, nema stabilnosti bez njega. Znači, na kraju uzmite Grčku, ona ima sve, ima more, ima infrastrukturu, ima fantastične kapacitete, ima poljoprivredu, ima sve i ima krizu. Nemačka nema ni more, ni ostrva, ništa, ali ima industriju. Isto, ajde uzemo Nemačku. Nemačka je, mislim, možda previše grub primer, zato što je to najjača evropska ekonomija. Uzmite Poljsku. Znači, jedna severna zemlja, mislim, sa velikim brojem ljudi, to je isto velika prednost, ali industrija i najlakše je od svih zemalja tog dela sveta jednostavno prošlo kroz taj krizni period i sad se dobro drži, jer kriza još uvek nije prošla, tako da ja uvek kažem, ja sam jednom delom pristrasna kao neko koja je već 30 i više od 30 godina u industriji, isključivo u industriji, ali kažem, primeri drugih, objektivni primeri pokazuju, znači, treba imati industriju. Poljoprivreda je isto jedna vrsta industrije, znači treba imati industriju, znači jako je teško u današnje vreme živeti samo od usluga, posebno ako nemate neka veliku teritoriju, veliko stanovništvo, velika privredna bogatstva, onda je možda i lakše, ali u našem slučaju, znači, ipak mora da se proizvodi bilo u industriji, bilo u poljoprivredi, a usluga je, kako mi to kažemo, dopunska delatnost za Srbiju, ili morala bi da bude. Ne treba govoriti posebno o značaju Tigra za lokalnu sredinu i uspešnosti Tigra, koliko je Tigar jak, toliko je, naravno, to se odražava i na život u našem gradu. Na koji način se ostvaruju vaši planovi saradnje sa lokalnom sredinom i pojedincima koji mogu da rade za vas, jer bez većeg sistema i oni mali ne mogu da rade? Apsolutno, to što ste rekli, to je apsolutno tačno. Znači, jako dugo vremena je prisutno bilo na našoj uopšte toj ekonomskoj teoriji i praksi, znači teza Srbija, bazirat ćemo Srbiju na malim i srednjim preduzećima. Znači, praksa je pokazala, znači da ipak mala i srednja preduzeća postoju najbolje koliko koji postoji neki veći sistem za koje su vezani. I u Pirotu je dobro da postoji Tigar Tires. Mislim, ja bih stvarno volala da se ne izgubi iz vida, znači da Tigar Tires je nekad, ne nekad, nego pre 5 godina bio 75% poslova Tigra.
Znači, pa kad govorimo o Tigru danas, znači ne možemo da izuzmemo Tigar Tars. Znači, Tigar Tars je pre pet godina de facto bio Tigar. Kad smo govorili o Tigru, mi smo govorili o gumama, mi smo govorili ni o čemu drugom. Sad imamo jedan uspešan Tigar Tars koji se izdvojio, koji posluje i radi i pravi 7 miliona guma. I velika je, da kažem, sreća za ovu zajednicu da ga ima. Međutim, isto tako je bitno da smo mi kroz taj vrlo težak proces tranzicije uspeli da sačuvamo i ovaj drugi deo i da ga podignemo i da, na primjer, 2008. godine već imamo prihod od prodaje bez autoguma koji smo imali 2002. godine sa autogumom. Znači, ali to je strašno jedan veliki napor, ogroman napor koji ljudi unutar Tigra čine. Znači, u javnosti vi vidite nekoliko lica, znači nas kojih javnost prepoznaje, međutim, iza toga stvarno stoji mnogo ljudi koji rade jako puno, jako teško, jako stresno, nikad uslovi poslovanja nisu bili teže nego što su danas. Ali se stvarno trudimo da očuvamo svoje poslovanje zbog nas, jer svi mi kao zaposleni zavisimo od firme. Ali isto tako firma je važna za lokalnu sredinu. I mi se trudimo koliko možemo, mislim, teška su vremena. Kažem, najveći doprinos Tigra lokalnoj sredini je bio pre svega formiranje Tigar Tiresa i dolazak strateškog partnera i zadržavanje tamo 2600 ljudi, ali isto tako da smo očuvali i ovde 2200 ljudi, jer kad u jednom gradu od 40.000 stanovnika ipak radi na jednom koncentrisanom mestu skoro 5.000 ljudi, onda je to strašno bitno za stabilnost grada. Tako da, kažem, mi se stvarno trudimo onako koliko možemo, koliko uslovi mogu i što mi budemo izdizali naše poslovanje, to će naša mogućnost da doprinesemo u lokalnoj sredini da bude veća. Mi znamo koliko je važno, na kraju svih tih 2000 ljudi, ajde možda 100 ljudi koji rade za Tigar ne žive u Pirotu. Znači, žive tu, kvalitet njihovog života zavisi od toga koliki je kvalitet života u samom gradu. I mi se trudimo da doprinesemo tome, ali isto tako, da kažem, na neki način očekujemo da grad i sredina imaju pozitivan odnos prema samoj kompaniji. Znači, jer to što se ovde dešava, mislim, to nije nastalo samo po sebi, nije došlo samo od sebe. Znači, ljudi rade svaki dan, teško rade, znači, da bi to funkcionisalo, tako da to je nekoj pozitivnoj sprezi, znači, može da se očekuje samo nešto bolje. Ja uvek kažem, ako postoji konflikt, iz konflikta može da nastane samo veći konflikt, a iz većeg konflikta onda to uglavnom bude jako, jako loš rezultat. Znači, da mi se maksimalno trudimo da radimo i da budemo pozitivni prema sredini. To uvek izgleda, vi ste veliki pa je nedovoljno, ali mislim, kod nas teško je danas živeti i poslovati, ne samo u Srbiji, nego generalno, ali kažem, koliko god možemo, hoćemo da doprinesemo lokalne sredine i da uspostavimo taj neki međusoban pozitivni, konstruktivni odnos, jer samo ako pozitivno radite, mislite, imate dobre relacije, onda iz toga nastane nešto dobro, inače u suprotnom ne. Tako da kažem, trudimo se koliko god možemo da doprinesemo mimo onoga što je redovno poslovanje, ali opet je najveći doprinos činjenica koliko ljudi radi, primi platu i na kraju kad primi platu ne potroši u ovom gradu. Znači, šta zaradimo, bar ljudi koji tu žive, oni 90, možda i više od 90% tih para potroši u ovom gradu, znači u prodavnicama, u restoranima, u kafićima, u apotekama. I na kraju pitanje opet za kraj, kada govorimo o upošljavanju, odnosno o ljudima koji rade ovde, da li Tigar planira upošljavanje nove radne snage? Mi smo sad, obzirom da je nivo proizvodnje, mi moramo da primarimo troškove, znači da bi bili kompanija koja je, jer svi na kraju gledaju kakvi su vam rezultati. I mi smo prema nivou proizvodnje, znači, primerili, da kažem, u ovom trenutku i broj ljudi koji rade u Tigru, ali uvek je ostala mogućnost, znači, da ljudi koji su neko vreme bili angažovani na određeno vreme u Tigru se ponovo vrate. Znači, ono što Tigar može da apsorbuje na nekom normalnom nivou proizvodnje, znači taj broj se kreće između 2000 i 2100 ljudi. Znači, više od toga, znači, nije realno da Tigar može da apsorbuje i da podigne nivo proizvodnje do 50%, znači u odnosu na sadašnju situaciju, jer se meri i produktivnost i efikasnost i na kraju od toga zavisi uspešnost kompanije i svi sagledavaju kompaniju zavisno od toga, ali kažem, i to je
izuzetno značajan broj ljudi, s tim što mi hoćemo kroz proces da stabilizujemo zaposlene u Tigru, znači da smanjimo tu fluktuaciju ljudi, da smanjimo broj ljudi na određeno vreme, jednostavno da ljudi koji su kroz svoj rad u Tigru pokazali da su dobri, znači da se vraćaju u kompaniju, znači ne ponovo na nekom neodređenom statusu, nego postepeno da se vraćaju u kompaniju, znači prema sigurnosti, na kraju krajeva svi smo mi ljudi, imamo svoje porodice i svima nama je u prvom planu, znači naša lična sigurnost i sigurnost naših porodica, prema tome i odnos ljudi, mi smo toga svesni i prema kompaniji, prema poslu, mnogo zavisi od toga koliko se oni kao ljudi osjećaju sigurno. S druge strane, znači ljudi koji su završili svoj radni vek, znači odradili, zaslužili starosnu penziju ili se približili starosnoj penziji, isto tako treba da idu u tom pravcu da bi se jednostavno napravilo mesto za nove ljude, jer evo u poslednjih možda 12 godina do 14 godina mi smo promenili pa preko 80% strukture ljudi, znači to nisu ti isti ljudi, to su neki novi ljudi koji su došli i treba opet da dolaze neki novi ljudi. Ja kad sam se pridružila Tigru 95. pre 17 godina, ja sam pripadala tom nekom, da kažem, starije srednjem kadru, znači ja sam sad već neko koji ide prema toj nekoj, da kažem, izlaznoj profesionalnoj karijeri, ali mnogo njih dolazi i srednje linije, znači oni ulaze u tu, da kažem, punu top formu, iza njih treba opet da dođe neko i to je stalna smena koja se dešava, tako da jedni ljudi odlaze, drugi ljudi dolaze i to je sasvim normalno i uvek je najbolje da se to dešava, da kažem, u nekom kontinuitetu, jer koliko god su dobri ljudi kad dođu u Tigar, treba im 2-3 godine, znači da mogu da stvarno se kaže sad su ovladali, to može da se da, jer koliko god da ste dobar đak, dobar student, da ste kvalitetni, iskustvo čini svoje, znači praksa čini svoje. Ja to uvek kažem s tim, uvek im kažem da koliko sam naučila kroz praksu, koliko sam naučila od Mišlena, od Svetske banke, od svih tih, ako je kvantum nekog znanja 100, sigurno je 70%, znači nije došlo od diplome, nego je došlo kroz rad, kroz praksu. I oni se kale kroz praksu i trebali neki normal. Najbolje je da tako život se odvija nekom normalom. Ja kažem, najbolji signal da se neke stvari pre nekoliko godina počele da ulaze u taj normalni ciklus i činjenica da su mali ljudi počeli da ulaze u brakove, da povlače stambene kredite, da dobijaju decu, znači to je taj regularan život, znači nema tu nekih velikih ekstremnih stvari, znači ceo razvoj se odvija u stvari, razvoj firme i razvoj grada i razvoj pojedinca, sve se to odvija kroz neku regularnu fazu i to je nešto u stvari najbolje, jer mi mali ljudi imamo samo taj svoj mali život, znači nemamo ništa izvan njega. Ali upravo je, kažem, to proizašlo jedne sigurnosti koju kompanija pruža tim mladim ljudima koji ovde svoj hleb zarađuju. Da ovim dobrim i jako optimističkim informacijama završimo naš intervju, meni preostaje da vam zahvalim što ste bili gost naše emisije i izdvojili vreme za intervju. Hvala vam, uvek je zadovoljstvo da se ima prilika, znači da se direktno, znači, nešto kaže javnom mnjenju, jer ipak je teško zaključiti iz polja šta se dešava iz ove kapije unutra, a dešava se to da se stvarno mnogo radi. Hvala.